Tak i otkrio Majin tajni plan, ovo je Zatišje pred buru, tek počinje šou u novom izdanju emisije premijera, vikend specijal gost je bio Radomir Marinković Taki, otac aktuelne zadrugarke, Maje Marinković, koji se osvrnuo na njen ulazak u Belu kuću, kao i sva dešavanja, iz protekle nedelje. Na samom početku razgovora, Taki se dotao Filipa Cara i njegovog odnosa sa Majom. Filip je dobar momak, po mom mišljenju. Nestašan je malo tamo u zadruzi, ali u principu mislim da je dobar dečko. Mi znamo da je Maja bila i van zadruge u vezi sa Filipom, slala mu je poklone, on je ušao kao zauzet momak. Videli smo sve šta se desilo, ali to je bilo kratkog daha, kad je Maja ušla nastao je muk. Ona jeste bila ljuta na njega, ali proradio je neki adrenalin u njoj, Maja, njega iskreno voli i zaljubljena je u njega, priča Taki. Taki se osvrnuo i na Majin odnos sa Markom Janjuševićem Janjušem, kojeg prvo nije hteo da komentariše. Ko je to? Je li on u zadruzi? A znam. Mislim da je na tu priču stavljena tačka, posle svih nemilih događaja koji su se dogodili, i ova priča oko trdunoće, mislim da je svemu tome došao kraj. Razdvojili su im se putevi, moraju da budu pod istim krovom, ali mislim da je najbolje da nisu zajedno, i za nju i za njega, iskren je Majin otac. On misli da će veza Filipa i Maje biti skandalozna, ali da podržava svoju ćerku. Biće tu skandala. Ona je na svoj način prgava, on na svoj, biće to burna veza, zapaža Majin otac, pa nastavlja, ovo je tek početak, Zatišje pred buru, ali ne bih voleo da se dese scene kao prošle sezone koje je imala sa Janjušem, želim da sve prođe u najboljem redu. Mislim da se Filipu na neki način dopala Dalila, ali on je dečko koji voli izazove, ali mislim da je prelomio kad je video Maju na vratima, videli ste i sami kakva je ušla, sva u belom. Ja lično nisam nikad upoznao Filipa, ali znam da su bili ponedelju, dve u tom etnom selu, priznaje Taki, koji otkriva da se čuo sa Brunom, carevim najboljim drugom i da oni podržavaju vezu sa Majom. Marinković se dotakao i odnosa Dejana i Dalile Dragojević, kao i svađe koju je Maja imala sa Dalilom. Mislim da tu nema pomirenja, dug je to period, ali kako je krenulo, neće tu biti ničega. Pale su mnoge teške reči, ne podržavam to što je Filip izrekao Dalili, trebalo je to da reše pre Majinog ulaska, ali to se sve desilo u 5 sati, Maja je sve to raskrinkala, pokazala se odmah, to je ta Maja Marinković. Showman je, reality ne može bez nje, prizivali su je i napravili a je odmah haos, kao što se i očekivalo, priča Taki, pa dodaje, pažljivo sam gledao, većina je rekla da je Maja dobar čovek, nema razlgo a da se kači za nekog prva, ali odmah je stavila Dalili do znanja da sa njom nema igranja. Ne bi ona bila sa Filipom da nije u pitanju velika ljubav. Maji ne može niko da komanduje, ona je nepredvidiva, zaključuje otac Maje Marinković u emisiji. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.